fazonu, ako reci tri put beko, beko, beko. Beko, beko, beko. Šta daje krava? Mleko. O, vodu. Šta, šta pije krava? Molim vas, izvecite me. Izbacite me iz emisije. Ja gledam sad 8 sekund, šta daje krava? Trebalo ja da kažem pivo. Ne, ne, top, dobro, pa okej. Okay. Sve okej. Okay. Šta daje krava? Ljubav. Ljubav, da, ljubav. Šta pije krava? Treba da te pitam i ti treba da kažeš mleko. Ja kažem krava daje mleko. Pije. Ajde. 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 Pa ne, ja ću da kažem da ti uspe fora. Ajde. Pa neću da glumim ono što nisam.